Zoran Šijan je ubijen u novembru, a vi ste, već za novu godinu pevali jer ste uzeli novac unapred. Kako ste preživjeli tu noć? Jako teško. Pevala sam, vidiš, ja sada me neko pita pre tri godine, četiri, gde sam bila i ja nemam pojma. Ali tu novu godinu, dok sam živa... Nikad nećete zaboraviti, da. Pevali smo u Hamburgu, Jelena Karleuša i ja. I ona me tešila celu noć, džabu. No, ima nekih stvari koje nisu za televiziju. A šta? Pa nije za televiziju. A šta se desilo? Pa... Vam pozlilo? Ne. Nego? Otkrite nam sad. Još sam pevala, a udvarao mi se neko za koga sam posle 3, 4, 5 godina čula da je imao nekog... Pobego iz zemlje kad je Šijan ubio. Hoćete reći, udvarao vam se? Bio je u publici, da. Udvarao vam se? Ja nisam znala. Ubica vašeg muža? Pa ne znam, ja i dalje kažem, ne znam da li je on. Ali sumnja. Ali po novinama sam onda čitala i ja kažem, pa ja ovog čoveka znam. I vraćam film nazad, odakle ga znam? Pa sa nove godine. Pa Šijan je ubijen zbog vas? Ne, bre. Ne. Kad je Šijan ubijen? Dobro. 20. u novembru. 28. novembru. A kad je nova godina? 31. decembra. Da je čovek pobegao iz zemlje. Dobro. U Nemačku. Dobro. I normalno je došao na Karleušin nastup i moj. I na vaš. Dobro. I ja tek posle 3, 4, 5 godina čujem, vidim u novinama u stvari. Dobro. Da se sumnja na ovog, na onog, na ovog, na onog. I između ostalog i na tog što je bio. Ja vidim lik tog čoveka. Dobro. A taj lik... On je rekao da sam lepa i da jako lepo izgledam, da će sve to proći. Pa zato kažem, nelogično je da... Neverovatno, ali je tako. Au? Mada niko nije više među živima. Ni on? Niko nije.